I zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite, pravimo prelepe krofne. Ovog puta ćemo da ih pečemo u ulju. Za početak stavimo u činjenicu kocku kvasca, malo šećera, otprilike 1 kašiku, ukupno su nam potrebne 3 kašike i malo tople vode. I to ostavimo na toplom da kvasac proradi. I evo, kvasac nam je, kao što vidite, narastao. Sad stavimo u vanilicu. Dodamo 300 ml toplog mlijeka, 2 jaja, i 2 kašike šećera. Malo pre smo dodali 1, ukupno su nam potrebne 3 kašike. To malo promešamo da se razbiju jaja i šećer u mleku. I testo zamesimo sa oko 600 g brašna. I u brašno dodamo prstohvat soli. Pa zamesimo. Prvo kašikom, onda naravno rukom. I na kraju mešanja dodamo oko 100 ml ulja. Ovo su one šuplje krofne, što imaju prsten okolo, vidjet ćete. Jako je jednostavan recept, ako budu prelepe krofne. I to je skoro sve umešano. I sad ćemo da dodamo od 80 do 100 ml ulja. Ovo testo za krofne ne treba da bude previše tvrdo. Vidjet ćete sad na kraju koliko ono mekše testo od ostalih. I ove krofne budu sutradan toliko mekane. Eto. To je ta mekoća testa koja treba da bude. Kao što vidite, ne lepi se, a opet je dosta mekano. Ako ostavimo ga pokriveno na toplom nekih pola sata da naraste. I evo, nakon nekih pola sata testo je naraslo. I sad ćemo stavimo malo brašna na površinu i da stavimo testo. I premesit ćemo ga blago. I premesimo. I sad ovako ostavimo još nekih 10 minuta, a onda ćemo da rastanjimo. I ja sam ovdje pripremila ovu veliku modlu za krofne. Na jednu činiju smog, na jednu tacnu sam stavila brašne, tu ćemo da rećemo krofne. Sad samo da ostoje nekih 10 minuta, pokreću ih krpom. I evo, nakon nekih 5 minuta, umekšalo je testo. I sad stavimo brašno dosta ovako da se ne bi lepilo. I rastanjimo naše testo. Ni previše debelo, ni previše tanko. Znači, kao debljina jednog prsta možda. Možda malo tanja, ali to je nekako. Eto. To je neka debljina. Kao jedan prst možda. Modle, stavimo ih malo u brašno i vadimo krofne. Ukoliko želite onu ruku, možete ovako jednom manjom čašicom da je izvadite. Ja ću da napravim par komada i sa rupom. I sad ih ređemo na tacnu. Napravit ću par komada ovih sa ovom rupom na sredinu.
Ove delove možete da ih peržete kao krofnice, a možete i da ih najnormalnije i ovo ćemo da premesimo i isto da vadimo krofne. I evo nakon nekih 15 minuta, kao što vidite, krofne su sve narasle. Sad ćemo da stavimo dosta ulja u šerpicu. Stavimo znači dosta ulja. I tek kad ulje se baš lepo zagrejalo, tad ubacujemo krofnu, ali na opačke. Znači strana koja je bila gore, sad ide prvo. I kada nam se ulje zagrejalo, sad ubacujemo krofnu jednu po jednu, ali je na opačke stavljamo. Tako. Ova moja šerpica je mala, tako da mogu imati samo po 3 maksimalno krofne da stanu, da bi se lepo ispržile, ali vi možete slobodno i više. I sad ćemo da okrenemo naše krofne, uzimamo prvu koju smo stavili. Eto. I još minut, dva sa druge strane i stavljamo ih na ubrus kako bi se odcedile od viška ulja. I sad ćemo da ih vadimo jednu, evo kao što vidite, sa obe strane je pečena i sad je stavljamo na ubrus. I sad odmah idu da se pržu sljedeće. Kao što vidite, one se već same okreću koliko su lepo narasle. Ovo su prelepe krofne, stvarno recept za krofne je 100% proveren i najbolje ubedljivo. Obavezno bih voljela da isprobate po mom receptu. Nema šanse da vam ne uspu. Eto. Taj čuveni prsten prave, što je jako bitno za krofne, unutra su samo šuplje. Uopšte nemaju testa, znači možete da pojedete koliko god krofni hoćete i neće vam biti muka. To je najbitnija stvar krofni, barem meni. Eto. I evo, dragi moji, naše krofnice su gotove. Kao što vidite, sve su mekane i jako su šupljikave. Sad je ostalo samo da ih postavimo prah šećerom ukoliko volite. Možete i običnim kristal šećerom, možete i nekim toppingom od čokolade ili voćni. Mi ih ovako najviše volimo kad stavimo samo prah šećer i ništa drugo. Tako nas nekako vraćaju u djetinjstvo. Eto. Toliko su mekane, ne znam da li možete da vidite. Nekako možemo i da probamo. Evo. To je ono što sam vam rekla. U ove krofne uopšte nema puno testa. Samo je ta jedna rupa. Toliko su mekane. Prelepe krofne, znači obavezno isprobajte po mom receptu. Ne zaboravite se pretplatiti na mom kanalu. Uskoro stižemo do 1000 subscribera i idemo polako ka toj cifri. Jednostavan recept, obavezno isprobajte, pišite mi u komentarima da li vam se sviđa. Ja vam šaljem veliki pozdrav iz moje kuhinje, a mi se uskoro vidimo sa novim videom. Ćao!